80. godina prošlog veka zaljubljenici dvotočkaša u Srbiji nisu imali organizovane motoklubove kako bi se okupljali i organizovali zajedničke vožnje. To isto su činili posećujući u manjim grupama moto trke na kružnim stazama širom bivše Jugoslavije i Srbije, kao i moto susrete koji su uglavnom u to vreme organizovali po ostalim republikama. Jedno od najvećih okupljanja i motoprovoda je bila Velika nagrada Jugoslavije, trka koja se vozila za prvenstvo sveta u Rijeci. Početkom 90. godina i raspadom države, srpski motociklisti počinju udruživanje i osnivanje prvih motoklubova na teritoriji Srbije. O jednom od najmlađih, možda i najslađih, ali sigurno i najuspješnijih mlađih motokros klubova u Srbiji u narednim minutima. Kažu mi da si jedan od favorita za ovu sezonu, pa reci mi o čemu se radi, gde ćeš što ići na šampionat i kako to uopšte funkcioniše? Pa, planiram sledeće godine da idemo neke trke da vozimo van zemlje. Planiram idem za Mađarsku i Bugarsku. Reci mi, da li je teško baviti se ovim sportom? Videli smo jako je naporno dok trenirate, ali opet je drugačija i atmosfera i adrenalin je na nivou kada je takmičenje u pitanju, kada je dosta drugih rivala na stazi. Naravno da jeste teško i treba mnogo da se spremaš kondiciono. Mnogo treba vremena i par. Jel imaš neki favorit kada je motor u pitanju? Da li ti ovaj motor odgovara upravo? Da li je po tvom ukusu? Naravno da mi odgovara. Koji je motor? Suzuki RMC 250. Ima 45 konja i 60 konjskih snaga. Gume su potpuno drugačije. Kažu da se ovakvi motori ne voze po ulici, je li tako? Naravno, sa kramponima, posebne gume. I šta bi se desilo kad bi sad ti izašao u saobraćaj? Klizao. Vice šampion sam Srbije ove godine i imam u planu sledeće godine da krenem u bolju klasu, da se prebacim. Reci mi samo, gde si osvojio to drugo mesto, gde je bila trka? Brus. Jedna od izreka među svim svetskim bajkerima je sledeća. Često je potrebno potrošiti pun rezervoar da vam se um opusti. Ali šta kada se među opasnim i odraslim motoristima nađe i jedna damica? Spretna, brza i možemo slobodno reći opasna. Uverit ćete se i sami u sledeću činjenicu. Nikada se ne upuštate u prepirke sa ženom koja drži gas u ruci. Tatjana, devojčica, još među najmlađima. Reci mi koliko godina, draga, imaš? 9. 9. I od kada se baviš trkama na motor? Pa, ove godine sam bila počela. Prva trka mi je bila u Horgošu, a počela sam da treniram pre nego što sam počela s trkam pre godinu i po dana. Tako. Reci mi sad, interesuje me, pošto se svi oduševe kad vide M devojčica, M tako mala. Reci mi, kako drugi reaguju kada ti dođeš na te tako velika takmičenja i kada vide tako jednu lepu i malu devojčicu? Pa, svi reaguju, ne znam ja tačno, ali svi se zadive kad vide, misle devojčicu čudno i to. I još kad ti sedeš na motor, pa ovako, boga mi, budeš među prvima i ništa ne odvajaš od ovih starijih i muških. Ništa. Voliš motore, voliš i trke? Volim motore. Gledam i trke preko interneta i sve to. Da li imaš tremu uopšte? Kad dođeš, ti imaš tu i podršku, tu je i tata, tu je ceo tim i ceo klub tu. Da li imaš tremu i šta pomisliš pred samu trku? Da li ti je cilj da dođeš prva ili uopšte da pređeš tu celu trku? Pa imam treme, ali uvek mi je bio cilj da se ne povredim i da sam odvozim trku. S obzirom da si eto dama i jedina si ovako i retko ste, jel ti se sviđa to tvoje odelo što nosi? Da. I boje su onako lepe, tako? Da. A reci mi, šta ti kažu drugarice u školi? Jel ti zavide, jel kažu malo čudno je to za jednu devojčicu? Pa ne kažu mi. Neke drugarice me podržavaju u tome. Šta planiraš? Imaš li neke planove? Imaš li neku neostvarenu želju? Šta bi voljela da kada je motocross u pitanju i da li bi voljela da ideš na neko veliko takmičenje? Pa voljela bih da idem na takmičenje koje su jako daleko, gde se takmiče poznati vozači i to.
Jel imaš nekog omiljenog vozača? Ima. Ko? Ryan Dunge. Dobro, a reci mi, koliko se uopšte razumeš u same motore koje voziš, tehnički, onako, jel znaš uopšte kako funkcioniše sve? Pa nisam baš majstor za to, ali pošto sam trenirala, pošto treniram već godinu i po dana, pa lako sam se snašla sa motorom i znam kako da ga koristim i sve. Koliko imaš godina? Sad ću 8. Sad ćeš 8. A dobro, to tako ozbiljno kažeš i kao da si već odavno u ovom sportu. Od kada se baviš trkama? Pa od prošle godine sam krenula voziti. Pa dobro, ti imaš, baga mi, kratak staž, godinu dana, ali si na stazi poprilično opasan. Jel puno vežbaš? Pa da. Jesi bio na nekim takmičenjima? Jesam. Gde si bio? Prva trka mi je bila na Ljeljenu. Dobro, i kako je bilo? Reci mi, znam da je bilo loše vreme, da su bile neke bare, pa bilo blato. Kako si se ti uopšte osjećao tamo? Pa, bilo je teško zato što 65-ice su male i uvek tone u blato. E, dobro, ja sad se ne razumem. Šta to znači 65-ica? Češ da mi objasniš i svim ovim tvojim drugarima možda koji bi planirali da se možda bave sa ovim sportom. Šta znači 65-ica? Pa, 65 je najmanja klasa i ne mogu oni da vozu sa velikim motorima zato što su oni mnogo jaki i mnogo brzo idu. Znači to tako, dobro. A reci mi, je li mnogo težak ovaj motor za tebe? Vidim da ne možeš baš da dohvatiš dole zemlju, ali je teško da ga pokreneš. Pa nije, samo trebaš da daš gas, ali teško je voziti. Aha, dobro, ti se sviđa ovdje ova staza? Vidjela sam da si sve prepreke uspješno prešao. Da. Dobro. A koja je staza po tebi onako najbolja? Šta bi volio da imaš, da ideš recimo na takmičenje ili da vežbaš? Da li je to staza koja je puna blata, bara, nekih prepreka ili je staza koja je peskovita? Pa ja bih volio da staza koja je peskovita zato kad neko nju zavlada, onda ti je sve lako i blato i ostalo. Pa ostvario sam da bolje vozim, zato prvi put kad sam vozio to je bio kod Mančule, on skup. I reci mi, koje si nagrade si osvojio? Pa bio sam treće mesto u šampionatu. I ove godine sam ponovo. Treće mesto? A kad kažeš Mančula, tamo su svi odrasli, pa su svi veliki sa ogromnim motorima. Kako se ti osjećaš među njima? Pa dobro. A kako oni reaguju na tebe? Dobro. Je ti naporno da dolaziš i koliko dolaziš ovdje na stazu? Pa nije naporno, ali ipak to košta goriva, ali mi ne treniramo, imamo stazu u Arilju, ali tamo smo sami i tamo mogu da treniram, ali nema nikakvog uspeha i opet mi je bolje ovdje da je gužva, pa malo da se guram i da se pretičem. Pa. Kažu da nisi bio jedini, ali su drugi dečaci odustali. Sad si trenutno, znači, jedini koji dolazi iz Arilja. Pa, tu su bili još dvoje, Veljko Krsmanović i Nikola Grujević. Veljko, on je vozio 65, a Nikola MX2. Mada je Nikola Grujević, on je odustao, ali Veljko se i dalje takmiči. Koliko često dolaziš ovdje da vežbaš? Naravno, kad su takmičenja, onda dolazite kada treba, ali koliko, jel sedmično dolaziš ovdje? Pa svaku subotu i nedelju kada moj tata nađe vremena. Ovaj motor pripada u klasi MX85, on ima jedine razliku od MX65, jeste to što ima veće gume i ima veću kubikažu od
MX65. E sad malo pre sam pitala, jako me interesuje, ja kao laik uopšte ovom sportu oduševljena sam kad vidim mlade ljude koji ovako uspešno se bave sportom, pogotovo sportom koji nije običan i koji je težak. Interesuje me, koliko ti je teško da savladaš motor? On je jako težak, tri puta je teži nego što si ti. Drugačije je kad startuješ motor i kad si na stazi, to je mnogo bolje, ali koliko ti je uopšte teško da ga savladaš? Pa onako... Sve se tiče navike samo i treninga. Normalno i meni je bilo prvi put kad sam seo i meni je bilo teško, ali treningom sam to savladao. Takmičim se već 2 godine, a treniram ovaj sport već 6 godina. Koje si mjesto zauzeo na tim takmičenjima? Pa najveći uspjeh mi je prvak Srbije u MX65. To mi je najveći uspeh, a ove godine sam 3. u Srbiji. Stekla sam utisak da ste vi jako skromna deca. Vi ste svi prvaci ovdje države ili vice šampioni ili 3. To je ogroman uspeh. Kako uopšte reaguje okolina? Kako reaguju tvoji drugari u školi? Jel znaju ti da si ti najbolji i među prva 3 u Srbiji? Pa znaju, ali ja ne volim baš toliko da se hvalim. Ali inače, obično me pitaju tako kada ima neka trka, pitaju me koji sam bio i samo im kažem koji sam i pošto ne volim baš da se hvalim. Tu smo došli na ideju da osnovimo klub, da malo decu uključimo u to. To je jedan veoma lep sport, zahtevan, ali lep sport. Želja nam je da ga omasovimo što više. Od toga imamo u 65, klasi 65 kubika jednu devojčicu. Ona ove godine imala mali peh pa nije odvozila celu sezonu. Imamo tu isto jednog koji je treći plasirani, jedan dečak Aleksa Milivojević. On je treći plasirani u šampionatu. Od ove godine imamo novog člana u klasi 85 kubika, on je također treći plasirani, bio Milić Zimonjić. Zaboravio sam da pomenem, devojčica se zove Tatjana Vučetić. Ona nam je onako neko poseban u klubu. Čula sam da ste jedan od retkih klubova i uopšte u Srbiji da imaju devojčice, ima još i sestra Tatjanina je tu i kako su tu mi rekli, bila je još jedna devojčica u Rumi, ali ona je prestala da se bavi. Sa vođom, pa evo, da li ste jedinstveni po tome, M je devojčica, M je zaista mala? Pa nismo jedinstveni, ima ta devojčica koja i dalje vozi, ali smo jedinstveni po tome što devojčica vozi najmanju klasu. Tako da tu smo i, šta znam, nismo jedinstveni, ali smo prvi smo, u Srbiji smo među prvima koji su uključili devojčice u taj sport. Koji je raspon godina tu kada su članovi u pitanju? Ko je najmlađi, dakle Tatjana najmlađa i ko je najstariji? Najmlađi je Aleksa Milivojević, Tatjana je odmah za njim, ona je malo starija. Najstariji sam ja u klubu trenutno kao član, aktivan član kluba. Tako da raspon godina, ne postoje godine za ovaj sport. Postoje klase za decu od 7 godina do ljudi koji imaju 50 godina i kusur. Pa u Srbiji je generalno najbitnija i najvažnija trka koja se održava u Kruševcu, odnosno u jednom selu pored Kruševca. To je trka za istočnoevropski šampionat. I tu se također voze kvalifikacije za evropski šampionat u klasama 65 i 85 kubika. Tako da je to neka najznačajnija trka u Srbiji koja se održava i to je jedna najbolja staza u Srbiji za motokros. Ovo uopšte nije... jeftin sport. Vi ste došli ovdje potpuno opremljeni, to treba ulagati u motore, gorivo, opremu, došli ste kombijima, ali zaista ste svi savršeno spremni i brendirani ste i zaista ste shvatili ozbiljno ovaj sport i svoj eto, poziv. Kojim problemima se susrećete? Ko uopšte finansira? Da li vi iz svog džepa, svi koji ste u klubu i da li imate problema kada je finansiranje i uopšte odlazak na sve te šampionate, to poprilično košta? Pa kao i svi sportisti u Srbiji, glavni i osnovni problem su nam financije. Ima tu nekolicina dobrih ljudi iz Čačka koji nam pomažu,
što u finansijskom smislu, što kao neka tehnička podrška, jer sport je jako skup i jako opasan ukoliko nemate adekvatnu opremu. Ukoliko je oprema adekvatna i trenira se i radi na pravi način, sport, opasnost je svedena na minimum. Nisu veće šanse za povredu kao u nekom drugom sportu. Imamo par tih sponzora, nekih, najveći nam je sponzor firma LTD Logistik. Oni su nam onako bezrezervna podrška i dali su nam i kombi i podržavaju nas na svim trkama, prate nas bukvalno svuda. Došli ste ovdje sa sinom. Koliko ga uopšte podržavate kada je ovaj sport u pitanju i koliko je potrebno odricanje? Podržavamo ga bukvalno maksimalno koliko je to potrebno. Potrebno je dosta odricanja, dosta vremena, dosta pažnje. Sve to naravno ne bi bilo bez naših sponzora generalno i to. LTD Logistika zaista je dosta skupo i teško u današnje vreme. On za razliku od druge dece voli to. Druga deca vole fudbal, košarku, on voli motor, voli te ekstremne sportove, to i prati. Mali je, ima sad skoro 8 godina. Kad ste primetili njegovu ljubav prema motori? Pa ja vozim motore ceo život isto i on je sa 4 godine prvi put počeo vozi motor. Izrazio je želju, a se takmiči sa 6, se počeo se takmiči. Prošle godine je bio treći u šampionati, ove godine smo isto potvrdili. Je se plašite za njega? Pa naravno se plašim, kao svaki roditelj se plašim, ali opet krijem to i sve ostalo. Supruga to više, ona to ne voli da prati, žena kao žena. Je. Da li imate uslove da vežbate i da se pripremate za sva ta takmičenja? Pa uglavnom najveći deo treninga odvija se ovdje na ovoj stazi, ovo je naša klubska staza. Tu smo imali sreću da taj dobri čovjek što je njegova zemlja nam izađe i ostali ljudi ovdje da nam izađu u susret i da nam daju prostor za treninge i dali su nam i mašinu da napravimo stazu kakva nama treba. Ali uglavnom veći deo treninga se svodi na treninge ovdje, s tim što idemo po ostalim stazama kada to uslovi, vreme, financije dozvole, idemo da treniramo i na ostale staze. Da li je lako biti sportista u Srbiji i baviti se upravo motocross? Pa svakako nije lako biti sportista. To je nešto što svi volimo ovdje i pre svega ova deca i lepo je i druženje. Pre svega nama je najbitnije druženje i to je nešto što je najlepše od ovog sporta. Kad odemo na trku, tu bude gomila ljudi, dece koji su različite dobi, različitih godina. Svi se druže kao jedan, na stazi su svi jednaki. Ne postoji protekcija, ne postoji. To su svi vozači i to je nešto što je posebno u ovom sportu i što ga razlikuje od ostalih sportova.